pouke Svetog Tihona Zadanskog. Pijanstvo nije uzrok samo duševnih, već i telesnih ovovremenih muka. Pod jedan telo slabi i postaje nemoćno. Zato piše protiv vina se ne pokazuju hrabrim, jer je mnoge pogubilo vino. Dovodi do oskudice i siromaštva. Radni sklon pijanstvu neće se obogatiti, kaže Sirah. Slavu i dobro ime oduzima. Ono bruku, prezir i gnušenje izaziva, nikoga se ljudi tako ne gnušaju kao pijanca. Za ukućene, rođake, prijatelje, pijanstvo je tuga i plač, a neprijateljima za podsmevanje služi. Pod pet svoga poklonika čini nesposobni za bilo šta. Iako pijanica ima kakvo znanje i zvanje, on više nevolja i jada čini nego što koristi za društvo. Srebroljublje i pohlepa ne nanose zlo samo drugima, već i svoje poklonike u nevolju dovode. Tako je Gijezije, sluga proroka Božeg Jeliseja od Nemana Sirca, koji je Božijom blagodati iseljen bio i kući se vratio, srebro i odeću tajno uzeo, pa je Gijezije pravednim sudom Božim bio kažnjen bolešću kojom je Neman Sirijac stradao. Tako i Juda izdanik koji se usudio da besnog Hrista, Sina Božeg, za 30 srebrnjaka proda, dobija kaznu koja priliči srebroljublju, biva lišen apostolskog zvanja i imena vernog, a on sam sebe vešanjem ubija. Tako i sada taj isti pravedni sud Božji stiže i lopove, razbojnike, bandite, verolomnike, koji za srebro prodaju pravdu Božju i Boga se odriču, nevernike, izdanike i upropastitelje otačastva, kao i ostale pohlepnike. A ako neko izbegne ovovremenu kaznu, jer po nepoznatenom volji Božjoj ne kažnjavaju se ovde svi bezakonici, neće izbeći kaznu večnu, koja će zasigurno kako i ostale bezakonike, tako i lakomce sustići. Tada će oni i za posljednju čašu u ognju pakla platiti, a nikada isplatiti neće moći. Praštajte, braći i sestri, nema grešnjima jedni drugima. Svjati Bože, svjati krijepki, svjati besmetni, omiluj nas. Omjeni se. I duhovi Tvojemu, prokime glas sedmi, uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdat će se u njega. Uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdat će se u njega. Usliši Bože glas moj, kada ti se molim. Uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdat će se u njega. Uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdat će se u njega. Čitanje iz dela svetih apostola i poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. U dane one podiže car i rod ruke, da muči neke od crkve, i pogubi Jakova, brata Jovanovog, mačem, i videvši da je to po volji Judejima, nastojaše da uhvati Petra, a bijeh u dani besklasnih hlebova, njega i uhvati baci u tamnicu, i predade ga četirima stražama od po četiri vojnika da ga čuvaju, nameravajući da ga posle paske izvede pred narod. Petra dakle čuvahu u tamnici, a crkva se usrdno moljaše za njega Bogu. A kada skede izo Iroda ga izvede, te noći spavaše Petar između dvojice vojnika, okovan u dvoje veriga, i stražari pred vratima čuvahu tamnicu. Gle, anđeo Gospodnji se pojavi, svetlost obasja prostoriju, i kucnuši Petra u rebra probudi ga govoreći, ustani brzo, i spadoše mu verige s ruku, i anđeo mu reče, opaši se i oboj obuću svoju, i učini tako, i reče mu, obuci haljinu svoju, pa hajde za mnom, i izašaš iđaše za njim, i ne znadješe da je stvarnost to što anđeo činjaše, nego mišljaše da gleda viđenjem. A kad prođeše prvu stražu i drugu, dođeše vratima gvozdenim koja vode u grad, ona im se sama otvoriše, izišavši prođeše jednu ulicu, i anđeo odmah odstupi od njega,
I kada dođe, Petar sebi reče, sada zaista znam da Gospod posla anđela svojega, te me izbavi iz ruku Irodovih i od svega što je očekivao narod judejski. Braćo, znamo ako se naša zemaljska kuća telesni šator razruši, imamo zdanje od Boga, kuću nerukotvorenu, večnu na nebesima, jer zatim i uzdišemo želeći da se obučemo u svoj nebeski stan, tako da se i obučeni ne nagi nađemo, jer budući u ovome šatoru uzdišemo opterećeni zato što nećemo da se svučemo, nego da se još obučemo, da bi život progutao ono što je smrtno. A onaj koji nas je baš za ovo i sazdao jeste Bog, koji nam je i dao zalog Duha Svetoga. Stoga se svakda uzdamo i znamo da dok boravimo u telu, udaljeni smo od Gospoda, jer verom hodimo, a ne gledanjem, i postajemo smeli i više volimo otići iz tela i nastaniti se kod Gospoda. Zato se i rado trudimo, bilo da boravimo ovde, bilo da odlazimo, da budemo njemu ugodni, jer nam se svima javlja javiti na sudu Hristovom i dugovi tvojemu. Aleluja, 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 aleluja. Raveni kao palma, prepetaće i kao kedar na Livanu, većaće se. Aleluja, aleluja, aleluja. Zasađeni u domu Gospodnjem, u dvorovima Boga našeg procvetaće. Aleluja, aleluja, aleluja. Zavapiše pravednici, Gospod ih usliša, od svih nevolja njihovih izbavi. Aleluja, aleluja, aleluja. Sedmo zgrosti, usliši svjatove evanjelja, mir sjem i duhovi tvojemu. Odluči svjatove evanjelja, čtenije. Hvala tebi, Gospodi, slava tebje, pazimo. U vrijeme ono uđe Isusu Kapernaum, u kapetana pak jednoga bijaše sluga bolestan na umru, koji mu beše mijom. I kada čuze Isusa, posla mu starešene judejske, moleći ga da dođe i spase mu slugu. A oni došavši Isusu, moljahu ga usredno govoreći, dostojan da mu to učiniš, jer ljubi narod naš i sagradi nam sinagogu. A Isus iđeše s njima, i kad već bijaše nedaleko od kuće, posla kapetan njemu prijatelje, govoreći mu, Gospode, ne trudi se, jer nisam dostojan da pod krov moj uđeš, zato i ne smatrah sebe dostojan da ti dođem, nego samo reci reč i ozdravit će sluga moj, jer ja sam čovjek pod vlašću, imam pod sobom vojnike, pa rečem jednome idi i ide, i drugome dođi i dođe, i sluzi svojemu učini to i učinim. A kada to ču Isus, zadivi mu se, i okrenuši se narod koji iđeše za njim, reče, kaže vam, ni u Izraelju toliku veru ne nađoh. I kada se poslani vratiše, nađoše bolesnog slugu zdrava. Reče Gospod svojim učenicima, pazite, dignut će ljudi na vas ruke svoje i gonit će vas i predavati u sinagoge i tamnice. Vodit će vas pred careve i namjesnike zbog imena mojega, a to će vam se dogoditi za svedočanstvom. Stavite dakle u srca svoje da ne smišljate unapred kako ćete odgovarati, jer ja ću vam dati rečitost i mudrost koje se neće moći suprotstaviti ili odgovoriti svi vaši protivnici, a predavat će vas i roditelji, i braća, i rođaci, i prijatelji, i pobit će neke od vas, i svi će vas omrznuti zbog imena mojega. Ni dlaka sa glave vaše neće propasti trpljenjem svojim.
Spasavajte duše svoje. Slava tebi, Gospodi, slava tebje. Da ti, Sine i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, čuli smo pouku Svetoga Tihona Zadanskog. Dva apostola i dva evanđelja. I evo što kažu u apostolu, Gospod kaže, Petar je bio u tamnici među četiri verige, znači nije mogao da mrdne ni rukama ni nogama, i straža oko njega, i zaista je Irod namjeravao da ga ubije, jer su prethodno ubili Jakova, brata Svetog Jovana Bogoslova, i videli da je to narodu povoljio, da se spremao da ubije i Petra, ali nije bilo vreme, što kaže, ali kaže, crkva se usredno moljaše. Crkva se usredno moljaše i onda je došao anđeo i izbavio Petra iz zatvora. Došao kući nome, što kaže, spale su verige, straže, ali su bili kao pijeni i on je mislio da gleda viđenje, nije uopšte u početku verovao da je to istina. Tek kad je došao na ulicu, kad je došao blizu svojih tamo, što kaže, koji su mnogo obradovali kad su videli Petra, onda je shvatio da je Gospod poslao anđela da ga izbavi. A na molitvu crkve. I mi imamo sad mnoge zatvorenike koji stradaju samo zato što su Srbi, što su branili svoj narod. A slabo se molimo. Kad bi se cela crkva pomolila, videli bi čuda Božje, što kaže, Gospod je na neki način oslobodio i već je bilo to. Nego mi nismo naučili da se usredno molimo i nismo naučili da se zajedno molimo. Evo vidite kako ovaj kapetan, što kaže, niti je bio judejac, niti je bio u veri judejskoj, poštovao taj narod, sagradio mu sinagogu, ali imao veru. Veliku veru da Gospod može da iscari njegovog slugu. Gospod je krenuo samo da dođe, što kaže, da dođe do sluge da ga iseli, ali on je pokazao toliko smirenje, kao što je i Petar pokazao kada je vidio čudo, kako je, što kaže, posle nekoliko dana lovljenja riba, nisu mogli ništa dolova, kada je Gospod rekao, bacite na dubinu, onda su lovili da su se obe lađe potapale, a onda je Petar rekao, iziđi od mene, Gospode, jer sam čovjek grešan. Znači, tako isto i ovaj kapetan. Znači, kaže, rekao je, Gospode, ne smatram sebe dostojnim da dođeš u dom moj. Ali reci samo reč. Ja kaže, ja sam čovjek pod vlašću, pa kažem vojniku, on je bio kapetan u vojsci, kažem vojniku, idi, on ode i dođe i dođe i učini ovo i učini ono i oni učene. I Gospod se zadivio. I na drugom mjestu kaže, ni u Izraelu ne nađeš takve vere. Dakle, Gospod došao u svoje rodno mjesto, on se kaže, šta hoće ovaj sin drvodeljen, i tako dalje, i tako dalje. Prorok nikad nije u svome selu, u svojoj zemlji poznat. Uvek je to tako. Uvek će svi da pričaju kako ga znaju od malena, kako je bio ovakav i onakav, i da smanje, da umanje. To je ta ljudska zavist, koja nama, kao narodu, ne da se uzdignemo. Jer, što kaže, Srbin sve može da oprosti, samo uspeh drugom Srbinu ne oprašta, što kaže. Onda skače i počinje da viče, tako da je sueta, to je čist, što kaže Đovanski, jedan pristup i nastup koji se uvuka nekako u nas. Zato što je gordost porasla u poslednjih 200 godina i zato što se sve gleda kroz gordost i sujetljivost i kroz taj novac, i kroz tu ekonomiju. E, ovdje imamo primere, što kaže, i Gospod ima uvek primer da se to razbije. Znači, njega su stalno judejci napadali zašto on leči u subotu, kada je subota za svetkovanje i Gospoda i za odmor i tako dalje. Međutim, isti ti koji su ga napadali, i oni su svoje životinje spašavali, ako bi upali u jamu i vodili da ih napoje vodom, da im se ne bi nešto desilo, da ne bi pocrkali i tako dalje. A kad je Gospod isceljivao ljude koje sretne jedan put u životu,
i koji su bili svezani od satane po 13 ili po 30, 38 godina, kao što je bio onaj paralitičar, i kad bi Gospod isceli, oni su skakali i vičali da to ne sme da se radi subotom i tako dalje. Slepcu od rođenja otvorio oči, što nikad niko nije učinio. Zašto su? Pa zato što su gledali Gospoda kao običnog čoveka i stalno su gledali da ga navede da krši zakon, jer su se starešine uplašile. Znači, ceo narod da ode za Gospodom i sam njihov dobitak da će da ispari, zato su ih huškali ljude protiv Gospoda. A evo kako je Sremorljublje, što kaže, veliki greh, ono je Juda je bio blagajnik, jedini intelektualac među apostolima, jer znao da čita i piše i da računa. I onda mu je Gospod poverio da bude blagajnik, ali on je od tog novca koji su dobili za zajedničke potrebe, jedan deo ostavljao sebi. Počeo da krade taj novac i tako ga je Satana polako krenuo protiv njegovog učitelja i protiv samog Gospoda, da bi ga na kraju izdao za 30 srebrnika. Znači, moramo da se pazimo da ništa ne ovlada nama. Znači, Gospod iznad svega, iznad svake situacije, sve što u našim životima dešava se, ili po promislu, ili po dopuštenju. Ako slušamo Gospoda, bit će po promislu. Ako ne slušamo, često će biti po dopuštenju. Ali i jedno i drugo na naše spasenje. Ni jedno ni drugo nije nekakva kazna nekog, da vam kažemo, vladara koji samo čeka da nas pogubi, nego je uvek promišljena, što kaže, situacija koja će nama dovesti do poboljšanja, koja će nas osvestiti, koja će nas skrenuti sa puta kojim smo krenuli. I da se sećamo stalno, braći i sestre, da smo mi ti glavni učesnici našeg spasenja, da od nas to zavisi. Ne može niko za vas da ostavi cigarete, morate vi. Ne može niko za vas da ostavi tako neku strast, nego morate vi. Mi možemo da vas poguramo malo. Gospod nas uči u Evanđelju kako da se branimo. Vi morate to da izvršite, da učinite. Ne može niko to za vas. Sad je, znači, gledanje televizije, gledanje interneta, gledanje stalno nekih tuđih života napravili ljudi pasivne, jako pasivne ljude koji se zadovoljavaju gledanjem tuđeg nečeg života. I to ljudima ubija inicijativu. Znači, što manje da gledate i vi i vaša deca, bit ćete pametniji, bit ćete, što kaže, spremniji da se uhvatite u koštac sa ovim svetom. Znači, ako decu prezaštićujemo, ako ih stalno puštamo da žive u maštama i filmovima, oni neće biti spremni za ovaj svet i kad budu trebali da uđu i da postanu ljudi, oni će jednostavno padnu u depresiju i neće hteti uopšte da učestvuju u takvom svetu. Znači, moramo da ih spremimo od malena, da zavole rad, da se ne plaše nikog, da zavole Boga, da se drže Gospoda i onda će Gospod dati snage, što kaže, da se svi naši problemi koji im dolaze, da oni moraju da postoje, znači moraju iskušenje da postoje. Mi moramo da prođemo kroz njih, ali će nam Gospod dati snage da lako prođemo kroz to. Znači, neće on da ukine nama, nije to kao čarobni štapić koji će da ukine sva iskušenja i da nam sve ide kao po glavi. Ići će i dalje teško. Sad je u svetu sve teško. Ali će nam dati snage da mi to bez nekog roptanja, što kaže, prevazimo. A onda će nam zaista biti sve to na korist. Ako tako gledamo na ovaj svet i na sve, onda će nam sve biti na korist. E, da se držimo Gospoda, da se držimo naših svetitelja, naših velikomučenika i svih koji su se prosvetili.